Golubović, milo nas je. Klica Golubović iz susednog sela Golubovca. Pa sad ako posao može da se postršava, posle šta bide, jel i ovako se ništa ne zna, apsolutno. Šta tebi treba, prijatelj? Ma zafrkava nas to, nasno, zar ne vidiš? Ja? Ma joko, čiju mi, ako može posao, sin ne dolazi. Da teža stigla, a on je ok. Čekaj bre, kad čije slučaj posredi, nemoj da mi zanosiš i da zavijaš, nego istinu na sunce, nemoj da zove miliciju sad. Evo, evo, brate, telegram, evo. Evo, čitaj ako si pisan. Latinski. Na, Rajko, pa pročitaj naglas da čujemo svi. Registrujem se sa Milankom. Izvinite što tako mora da bude, Rade. Kakvi rade, be? Kakva depeša? Kakvi registracija? Šta ste zrstao? Ajde! No, moj sin je Domir Golubović. Registrovao se na radu u Nemačku. Pa je hteo da se u kući nađe muzika. Ja radio imam, ali ga nekako ne preznajem za svadbu. Vidi ti njega, bre! Sin mu se registruje u Nemačku, a on tera svadbu u Šumadiju. Pa dobro, ali što ne nađeš neke druge, a? Ajde, ajde. Da bome. Ja, majstor, ne mislim da kaj šarim. Ću da calem koliko košta. Može i u dinari, a može i u nemačke marke. Nemaš ti, prijatelj, pare danas plati. Koji? Mi smo registrovan orkestar. La Campanella, je čuo ti? To, to, vidi. Jel, prijatelju, kako se ti ono zvaš, a? Ja, Klića. Klića Golubović iz Golubovca. Ba vidi se odmah domaćim čovjek. Nije li klicentije, šta si po zanimanju, da li nisi pod mjesečnu platu? Ja ne krije šta sam, za moj posao me plaća u kapadu. Šta sam to sam? Pa dobro, šta sam? Pa šta si, kaži? Grobar. Grobar, Rajko, sad ne bacite za dupe! Da me dvije malenci, da posao, pa aha, još još, hajde! Je lepo, majstori, da me sad tu ne ništite. Ja svakog dočekam, i zatrpavam kako dolikuje. To jeste, samo ti je zanimanje malo nezgodno. A sem toga se bavim i sa pčelarstvom. Iscedio sam 100 kila meda samo iz bagrema, a di je lipa, a di poljsko cveće, a prodaj mi lepi. Sve pošteno, čečanski i sa garanciju. Pa sad kako, samo ja mislim da je Klićentije domaćin i pošten čovjek. Jes, jes. Podsjeća mi na mog deda Miladin. Ja podsjećam i odmah mogu da odvojim kaparu. Čekaj, koliko vi koštate pre svega? Šta se ono teo? Ja li u dinari, ja li u marki. Pa ti si gledao televiziju, pa znaš da je marka darvarila. Jeri, Kričo, a za koliko dana? Evo ovako, od večeras pa da sutru uveč. Vas i stupnji to. Vidi se da se moj sin Rade registrovo. A posle će se slikamo i ima da pratimo slike u Nemačima. Dobro, znaš šta je... kako je? Ne. Ja bez 40.000 ne sebe mi tablić diglom s ovog caneta, a kamo sviram dva dana na svadbu. E, to je tačno životan. A dobro, pola
Sad, pola sutra uveč. Pa, da brojim. Ti znaš šta, zbog tvog malo nezgodnog zanimanja, znaš, ti bi trebao malo i da doplati. Treba, da. Sada ne zacepite mnogo. Pa, okoli, pa još po jednog crven dać. Ha? Vaš. Ajde, sami. Ajde, pričom, pričom. Ajde. Ljubane, ljubav, jedini sine, zašto se ne ženiš, da stara majka ne brine. Odlaziš svake, večeri negde, ne misliš na majku, kako će noć da provede. Ne misliš na majku, kako će noć da provede. Dobro pečenje neko izgleda, a? Majstori, ja ne poštujem i sve, a za ti stolica da ustanete. Pa ne mislimo mi da se gostimo, nego malo naše noge da odmorimo. Svaka čast, ali to je za njih. Jezda su se registrovali u Minhen, ali mi se nadamo. Pa u redu, pa nismo znali. Ako ne iđu, da vide da su tu sa nama. Da im se nadamo kao najrođeniji. Je li prijatelju, je li znaš ti gdje Minhen? Eto sad, nikad se ne zna, sem toga u nas je tako običaj, znaš. Kad si daleko na putu, onda se za tebe o prazniku postavlja. Pa ako slučajno tura udariš, da se vidi sve. Pa tako je, tako je. Pa recimo neko dopadne u rostvo ili ne stane u ratu, to je isto, jer tako klićenti. Tako je, majstore. Tako je, čovjek se bori za svoju sudbinu kako znaju me. Izvinite, ali tako se mora, jel tako? Glava mi puca, što od basa, što od muke. Ne izuvam od cipele već dva dana i dve noći, noge mi se nadule. Mi će da pocrkamo Rajku u Starabu kao Sveti Olimpije. A ja sam lepo rekao da ne dolazimo na ovu svadbu. Ama kakva je to kuknjava bre, ti izdržimo do večeri pa posle krize. Znam bre, sam ja mnogo ne volim ove letnje svadbe. Nikad bi da se smrtne, taman malo pritopiš, očemo, budu se gosti i onda lepi početka, pa jadna moja dečica. Ma kaki letnje svadbe slepče, da ne znaš koji je sad mjesec? Koji? Oktombar! Da te nije drno kamion kad tako govori. Načisto je poremećeno muzika, bre. Pa jeli, bre, muzika. Dozi ovako. Jeste vi ovde plaćeni da sedite, jel da svirate? Pa samo što smo sjeli da malo dušu odmorim. Jer da li vam malo meda blokirali glasne žice? Ajde, uzimli alat da ve ne prikoljem za vrat. Ajde. Ja ne da sviram više pod ovakvim uslovima, da me neko udara na jedan jedini život moj.
a ti to imam. Cane, uzmi armoniku, sajde da vidiš. Ajde. Kaži ovako. Gađa pođo na bembašu, na bembašu malo du. Ja povedo belo jenje. A jeli bre, jeli bre mamovi ošljarsku vašu? Pa dobro, zašto niti ne privaća pesmu? Slušaj, prijatelj, mi smo ovdje plaćeni da svirimo, a ne da peva. Pozivam, pesma kad kaže, čuješ ti, garagan. Oj, ti to meni? Da, tebe. Meni? Tebe da bolne da tebe kažem, faraonu je jedan. Ima da sviraš i da pevaš. Krrrr, dobro, da pridrži u ovo. Da pridrži. Pa mi? Pa ne, pa mi će. Pa je tako? Da, pa je tako. Zane, Rajko, Zane. Pusti Siliju. Šta je to? Ko je potego nož? On. Ko? On potego nož i vređo me. Duže plavi. On je potego nož i vređo me. Ja nisam proguno. Garbana da mi izdeva ime. A ti sad kako hoći? A ja ću mu na sud. Tišina. Skloni taj nož. Skloni nož, znaš da ne podnosim nož. Baci ga. Tako. Lične karte. Šta je ovo? Pazi ovako. Jel ti znaš koji sam ja? Ti. Koji si da si? Moj golubeže. Tako, primešću te. Ajde. A druže plavi. Druže plavi. Pomoz Bog i svešno veselje. Zdravo, drug. Šta je bre? Ko ubode me? Šta je bre? Niko nije uboden. Stigao sam na vreme. Tvoj svat potegao nož na druga muzikanta i mora da ga privede. Bog s vama, ljudi, braćo, pa za nadrašnji dan u kući tako poštenog čovjeka ko što je Klića. Pa nemojte. Tako. Milorade, je li tako ko što kažu ljudi? Nije tako. Nisam potegao nož. Pazi ovako. Samo sam se nekako uvatio za držku. Znaš, pa nisu hteli s mene da pevaju, inače ja ne bi. Milorade, marš iz moju kuću, više mi ne treba ni tvoje dobrojutro, ni dobar dan. Da mi nisi izašao pred oči. A, ne može tako, Kličo. Ne može, mora da ga privedem. Bez obzira ko ste i šta ste. Druže plat. Ko je tvoja omiljena pesma? Pa sad ima ih nekoliko. Ali ne. Ne sad ništa, sad sam ja na dušnost. Ma juk, sad hoću da znam koja je tvoja pesma, od ovoga ćemo lako, nemoj da djeti nam pobegne. Koja je tvoja najumiljenija pesma? Ima... Rada. Rajku, sanj! To smo. Nešto vranjansko. Bilo šta. Samo da je vranjansko. Kad sam bio na službi u Vranju. Tačno u pod. I naživeo se, Bog da mu dušu, prostio sam 23 godine. Nisam čuo Bog da mu dušu prosti. Bio sam na pijacu o spavnicu. Pa jesu na tvojem starosti mi dočekao. Sve je spremljeno za sad. Pa jas tako doliko je domaćinskoj kući. Biće tu, da će na visi. Biće, ima peče novan, ima nazime, nego morat ćeš da trkneš na groblje, da pokažeš da treba se kopa groblje. A tu baš na ovaj dan oče to odra. Moraš, Klića, sem tebe, niko ne zna čije tvoja parcela. Pa oče to odra ću da objasnim da na crtama ko treba. Pa nemoj, molim ti se da potežeš na groblje na današnji dan, pa ti moj. Čekaj, Klića, ništa ne treba, ima samo aš, ovom dobeležiš odak
kakve dokle, tamo čekaju dva radnika. Robina mi je nekako prljava. Pa evo mi Lorade, ovu Litvu je palila pod izvode masaž. Bože, pa kud sada ostavim gosti? Nekako ćemo za čas da se izvučemo neprijatno. To samo ti ja znam, ajde čekaj ljudi na to. Samo da smotim situaciju, moram. Lepu supu. Meni je doktor zabranio da jedem supu. Da, no šta, mi nemamo vremena za sve to. Za čas iskrsta neka pesma pa mora da stavimo. Majstor, cane supu. Prijo, donesi ti nama odno malo pečenje, nemoj se baciš mnogo onako. Jeste, to bolje. To meni jedno parče od buta. Jeste, i dosta rena neka donesi. I pravilno, ren ubija masnoć. Sve će tako. Evo. Izvolite. Lepa mladica, lepa. Iz okolinu Užice. Lepo. Upoznali se još dok je moj Rade bio u Sevoli. Lepa mladica, Ercovka. A ima do ženja, lep ne možda se kaže. Šteta što nisu ovde, ali sad sve jedno da su živi i zdravi. Nemojte mnogo da se trudite, nemojte. Može jedan jagnjeći pikalj i čašu ružice. Ja sam tek tako svrnuo da pogledam. Mislio sam da ću da ga venčam u crkvi, a eto, ne ispuni mi se želje, šta da se radi? Dobro, kako da ga venčaš u crkvi kad je član partije? Pa, ima Živadine, ne znaš ti da se naladiš, ima. Znam tač. Ne znaš Živadine, ima. Stari partijci. Danju drži govor protiv religije, a noću me zove da mu svetim vodicu. Ima, tako mi Bog pomogao, ima Živadine. Propaganda! To je istina. Za takvu se propaganda odgovara i pred Bogom i pred sudom. Ne znaš ti šta govori, Živadine. Viš, da ti treba, hvala, da ti treba očistiti iz partije. Nije tu svesti, poštenja. Ti? Mene pitaš. Tebe pitam, a što ga ti štitiš pred Bogom kad je lopovi lažo? Pa, sad znaš kako, Živadine? Pred Bogom su svi jednaki, a razliku ne pravim, mnogo je partija, a Bog je jedan. Jel? Pazi Boga ti. Samo ja poznajem 5-6 bogova. Zvukio sam osmogodišnju samo. Nisam imao uslove za dalje školovanja. Što misliš toliko bogova znaju oni sa fakultetom? S jedne strane tako je, a s druge strane ništa se ne zna. Otišao čovjek gore na mjesto, pa ne zna da objasni da li ima nešto gore tamo ili nema ništa. Jasno je rečeno da nema ništa. Ko kaže? A on u redu onda? Nema ništa, a za Božić u satelitu jeli ćurku, pa ti sad vidi. Naprimjer, kad zagrmi pa tresne blizu mene, ja se unesrećim od zota i verujem u Boga. A poslije kad sve to prođe, kad je mirno, ja opet ne verujem. A kad zagrmi, verujem, jao, kako da ne verujem? Vidiš, što su to magneti? Znači mu ti znaš Nikola Tesla, on je mogao da napravi u sobi munju. Pa je li izgoreo? Nije izgoreo, umro je. Jel vidiš da ne valja sa božanske stvari da izigravaš izmutaciju? Rajko, sad ajde da se malo radi. Počašćeni smo, pogošćeni, pa ajde malo da se radi. Ajde. Šta ti je naš čovjek? Voli da sedi na dve stolice, i na Hristovu i na Marksovu. Jeste priroda, ali ko je tu prirodu stvorio? Ko? Ništa ne postaje samo od sebe, ništa. To su pitanja, to. A Bog čuti. Oče Todore, znate, jedan moj stric otišao u manastir, pa sam i ja nešto te odave priupitam. Ajde, sinko, pitaj. Ko je vaša pesma? A u koji manastir? On je otišao u Visoki dečak. A, kod igumana Makarija? Jes je. To je manastir. Sjećam se, jedan put smo... Jesi.
Pa, jes bio kod strica? Pa, nisam, oče Todore, svako leto se spremam, ali uvek nešto iskrsne. Evo, morao sam prošlo leto da vodim mamu u Soko banju. Znate, da se odužim, nego, oče Todore, nas trojica, Burduš, Rajko, ja bi za vas nešto da otpevamo. Svi do jednog bi. Znate, mi ovako smatramo, oče Todore, ne moraš ti u Boga verovati, ali poštuj ljudsko poštenje, jel tako? Tako je, sine, moj, tako je. Poštuj čoveka bližnjega svoga, tako je. Ma mi možda da otpevamo i Tropar, samo mislim da sad nije prilika. Nemojte, neka. Veselite se, igrajte, pevajte, svadba je svadba, nemojte. Oče Todore, ovako primerice, samo kad bi rekli, ko je vaša pesma? A to ne, nemojte, ne zgodno je. Ma čekajte, ako treba. Mi smatramo da pesma nije greha. To nikako, to nisam rekao. Lepa pesma je i Bogu draga, mi se baš Bogu i obraćamo kroz pesmu, ali nemoje pesma. Pa dobro, ako treba da otpevamo Tropare, otpevat ćemo i Tropare, nego koja je vaša najumiljenija pesma? Pa nemojte, nezgodno. Samo šanite, oče Todore. Ma kažite samo prvo slovo. Samo prvo slovo. Pa, to je ona. Koja? Ajte, nezgodno je. Oče Todore, na ulici, molim ve. Nemojte, pa nezgodno. Molim, oče Todore. Ajde. Pa nezgodno. Zašto te nema ljubavi? Može. Svadba! Moraj sod u oči ću da ti bacim, ništa da ne vidiš! Šta je? Čekaj bre! Šta je? Ženo, šta je bre? Šta si ti ovde? Šta je? Jesi ti zakačena za majstor Burduša, a? Pitaj ga, pa nek ti kaže! Šta je? Trepćeš ko srače na jugovinu! Pogledaj me u oči! Šta je, ženo, šta hoćeš? Šta ti hoćeš? Hoću da ga ubijem, načisto! Ovde, u moju kuću! Živadine, dik se bre! Preduzim nji strah, smesno bre! Ajde, ajde! Ne, ajde, ali, uhtiti slučajima, ja sam uvek na licu mesta. Jer pravi narodni milicioner uvek je na licu mesta, a ti drugarica ako se ne stališ, bit ćeš privedena. Pa ćeš da prevučiš posle, tamo dole u Padinskoj skeli, ja posadi ti jedan lukac veli. To bi narija, drug milicioner. Ne znam! Burduš je moj čovek! Pričali smo već 15 godina, a stalno se kule i bota. Sve data kurve! A ti su taj izrazi ovde u velikoj sobi pred mladim mladoženju? Jel se može i tako? Jeli, a ti je sad onaj tvoj limar, a? Pobedo, kad je Burduš zapretio da će mu seće uši, to nema kaze što se reže prek na verandinu u uši. Joj, Burduš! Sad ću krvi da ti se napijem! Biti samo ako smeš, da ti razbim ovaj baco glavke! Biti ako smeš! Stopi, nešto drugarice! Čekaj, brat, čekaj! Neću to kartu! Čekaj, Burduš je moj čovjek! Ma kakva lista karta, druže plavi! Pa ona ne za ni za staru, ni za novu! Mi se služimo sa istu! Ma to je fašizam, a nije žena! Volim, onda pođemo! Ma neću vas! A, da nećeš u Bajbokanu! A kad stel da mi sune sod u oči, a? A ti ti je libar sada! More duže plavi! Teraj tu kurvu zadno! A, izvini oče, kumrat! Dva put to stavljava! Polazi! Ne daj tvoje rajče! Čekaj, čekaj, čekaj!
Čekaj da vidimo gdje ima stvar. Čekaj, čekaj, pre svega, jel ona majstorica? Jeste, brate, ona je burduševa žena. Pa to može da se proveri kod opštinskog matičara, brate. To može, ne kažem da ne može. Čekaj! Jel ona tvoja penčana žena? Pa kad Cani Rajku kaže da jeste, onda jeste, jer ti duže plavi znaš šta su dva važna svjedoka pred sud i zakon. Znam! Ne daj me, šta je sad? Sad ne daj, a? Ne daj! Uza zid, druže, plavni metak! Bože mi oprosti! Ma kaki čovjek, bre? Slušaj, pa čovjek ženi sina, bre! I šta treba sutra mi spadne? Ako čuju novine, pa šta treba se tikne prašina, jeli? Ha? A ti duže plavi, ti si uvijek u pravu sebu u izvesti slučaj. Molim te, duže plavi, oslobodi je sad. A ja ću da je izmodri. Evo neka kaže domaći. Jeste, jeste, tako. Slušaj, slušaj, živa dvije, pusti sad. Ajde mi lijepo sada popijemo po jednu čašicu po ljudu. Da, to mi ste popijemo. Nisi ga slupaj. Jo, marš napolje, jezičaro. Ja ću ti sa li mene one makaze skratit, to jeziče, da znaš! Hoću, slatki budas, odmah ću da idem kući. Al, dam daš neki dinar? Jo, zaropiš, no, najela se da Bog da na! Nemam ni za leba! Ko je glada na svadbi? Ja sam gladna, gazda. Ja sam gladna, ne, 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 jesen je tužna u mome kraju, kažu to lišće odnosi sve, jer nikog nema, ni tebe nema, da vratiš ljubav i naše sne. Jer nikog nema, ni tebe nema, da vratiš ljubav i naše sne. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti voliš sada drugoga, voliš sada drugoga. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti želiš sada grlio tebe, delio s tobom i noć i dan, dadoh ti mladost i ljubav svoju, a sada tužan ostanu sam. Dadoh ti mladost i ljubav svoju, a sada tužan ostanu sam. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti voliš sada drugoga, voliš sada drugoga. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti voliš sada drugoga, voliš sada drugoga. Thank you.
sažaljevan slučaj. Čuo sam ti umro, deda Radojica, te šta ćeš? A i naživeo se Bogle u dušu prosto. Jedni umiru, drugi se razvoju. Život? Da, jesni za parče pečenja. Nemoj, neću, ne mogu ništa, hvala ti. Što se kaže, sit i napit. Ej, smrt, šta ćeš? Klicu, mislim, sve je urađeno i uređeno, još samo spuštanje u raku. A ja to onda, šta sam ono hteo, pa to je bar lako, znaš. Na Vrengiju sadu, znaš, Balagacko, a postepeno izlače jedni i drugi za sebe strani. Znam, Klicu, ali nema ko da rukovodi, ne znaju ljudi, nisu lični. Pa toliko si puta bio na Saranama. Čekaj, Klicu, gledaj kako znaš i umeš, sve spremno. Oktobar je od tebe poslednje celovanje, pa samo da ga spustim u raku. Ne može, ne može, ne dolazi u obzir, vidiš bre koliko nam gostiju. Samo po sata, Klicu, ni toliko, pokaži i rukovodi posle, ako hoćeš, izvoli na daće, ako nećeš, vrati se. Oj, deda Radojica je bio dobar, ne kažem, a to je bar prosto se vidi. Prosta stvar, dvojca s jedne, dvojca s druge strane. Čekaj ti objasnim lepo, gledaj. Prvo popuštaju jedni, a posle popuštaju drugi, a posle se Vrenge izvuče i gotovo, brate. Pa nemoj da me potežeš na današnji dan, ti će snak ima ga preze za cijel meni. Pa nije to stvar za preziranje, to je Sarana po našem hrišćanskom običaju. Razumeš ti kako, dvojca s jedne, dvojca s... Oma, ništa te ne razumem, Klicu, pa ja sam se potreso, teta mi je čoveče. Kad sam drpćem, kako ću? A prosta stvar se limire, nema prostije stvari, bre. Uslije popiješ čašu vina. Pop Todor me pratio da odmah dođeš. Sve je spremno, čeka cela pratnja. Pa Klicu valjda je da Radojica zaslužio da ga saravimo kao čoveka, ne kao i duka. Evo, šta čuje, pa ja to nisam ni rekao, pa sam rekao. Ja sam bio već na lice mjesta, ja sam obeležio raku, bio sam već tamo. Pa nemoj, nije nezgodno sad. Zbilja nezgodno pred ovoliki gosti sad. Slušaj, neko Pop Todor pomogu. E, to je najbolje. On sto puta bio već na lice mjesta, bre. Slušaj, bre, što popiješ čašu vina s mene ili ne? Ili ne da popiješ? Da popiješ ili ne? Klicu. Ovome se nisam nadao. Pa da znaš, nije se li mi je. Skandal na javno mesto, ja napušćam orkestar istog trenutka. Za koga ti kažeš da je kalaštura za moju ženu Rajku? Oh, pardon, izvinite. Pa pati, šta govoriš da ti ne otkine to tvoje šiljato glavi? Čekajte, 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 polako jeste šašavi, pa biš da gledaju svatovi. More, znam ja te varancije, napravi gužbu da nešto drka, ali nije Cane od juče, burdo, što da zapasi? Cane, sekni reč! Čekaj bre, stani polako, nemoj da ste kršteni bre, šta vam je ljudi, pa nemoj da nas onaj pravil odvede u Vojvokanu zbog vas. Cane, sekni reč! Lepo ti kažem. Lepi Cane ne povlači reč. Cane sekni reči na sači krda pa! Jesi lud? Čekaj! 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 Carol da kaže za mu želde kratura! Pa ima da ti sjepale za milijone komata! Čekaj! Čekaj! Ljudi! Daj, daj! Daj nešto veselo za smelj! Ajde! Ajde veselje! Slušaj Cane, stvar se odlaže do daljnjeg! Ajde domaćine, uvatiš, ajde! Kako možeš, Klicu, da spalimo čoveka nesranjenog? To je ta prosta stvar, oče Todore, dvojca s jedne, dvojca s druge strane. Dvojca s jedne, dvojca s druge, pa niz pute zan! Ajde, odmah polazi, polazi! Ne, drže, ne, mogu, oče Todore. Dobro, hoćeš da stavimo mrtvaca i za drugu noć, pa da se po vampirima dojica, hoćeš to? Hoćeš!
da ne verujem u te vampirske stvari, tu za ostalost. Sam toga moj sin radi u Nemačku. Ali tako iću. Ako ti ne veruješ njima, ako veruje, polazi! Čekaj, bljo, će Todore da završimo polo. Tako iću, polazi! Ma čekaj da završimo polo, će Todore. Vreda da pušem društvo. Laši me! Pićo! I slušaj, psovo nisam, evo Rajko neka ti kaže psovo nisam. Ti kažem, stvarno psovo nije. Pa ti nisam. Znaš Bordu šta je, Rajko, ovaj da je Cane brzac, on je brzac, ali to mu je samo izletelo da ga... Pa, jel da je Rajko, Cane to je da ti izletelo? Pa u trenutku mi izlete, Bordu, slušaj bre, pa ja Rajku poštujem ko rođenu sestru bre, pa vi, Mišla... Pa vidim, čekaj, polako bre, tišina, daj sedi, smiri se malo, ajde. Ajde, smiri se. Dobro, i tebe sam nekad napadao, ali ljudi smo, majko. Ne, ne, da skratiš taj jezik, bolje ti da ga skratiš nego neko drugi, da ti kažem, lajaš ko kuće i meni si uvrijeđao, da znam. Dobro, kažem ti, ljudi smo, Rajko, mora da oprostimo jedan drugome. Majstari, izvolite. E sad jedno za moju dušu. O, kak da ne moš domaćice, kak da ne? Može. Ajde za domaćicu. Preko sedam gora i mora, ja sam usamljen, majko znaj. I stalno čezne i mislim, kad ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođema. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko ven. Pređi ću more i mora, tad mojoj patnji bit će kraj. I bit ću srećan, radostan, da pade majki u zagrljaj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođem maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Ja ću doći, o majko stara, doći ću tebi kad dođem maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Čekaj, nije ništa strašno. Ostade živ, ali se skroz iskrši. Pa nismo isplaćeni, ej, a duže plavi! Pa slušaj, ma nisma tu, vata instrument, jagaj! Ima cane pravo, bolje da ne čekamo isplatu, šta više ko te plavi u vati da budeš svedok posle. Ajde bre, šta ti ću u zameni, beži!